Idemo malo sa prošlom oko građana. Da, evo ga, gospodin Radulović je ovde i večeras sa svojom porodicom i sa pristalicama, kao što kaže. Ajde, staćemo malo da ga čujemo. E onda malo most, malo kad vidiš na grad morski post. Onda mora da vidiš šta će s tobom koji sedi. I to vam je patentirao Gandhi, nisam ja. Ovo je kukov, nema njih izvesta. Neka koordinacija da ova masa pođe za vreme, konkretno tamo ko da posle bude ovo... Ja bih najradije da bi vi mogli svaki od vas pojedinačno. Je, jeste da popričate sa ljudima koji su tamo. Uzmete flajere, podijelite, pričate sa prijateljima i kažete ovo je ono što radi. Znate zašto nije lakše? Ako ja izađem i krenem da pričam, sutra vam je, ovo je DJB protest, a onda vam kažu, a DJB je učestvovao na izborima, a onda se ovdje samo bore za svoje. Ja vam onda tako sa jednim lakšim upropasti sve što radimo. Ovo nije o meni, ne sme da bude o meni. Tako je. Ja bi rado, verujte mi. Pa ja bi najradije da izađem na RTS i da pričam pred... Pa znam, ali ovde ista je stvar. Onda je posle toga, eno ga DJB protest. Nećemo DJB protest. Ja hoću da vi izvršite pritisak na druge opozicione lidere. Da kažete, ovo je zahtev. Stani iza zahteva. Nema veze da li si bojkot. Stani iza zahteva. Jer falsifikuju izbore, to ne dam. Ja volao bi da može. To je kredibilitet tih sudija u Evropskom sudu. To je, oni su dobri, očekujem da, mislim, pošto je ovo toliko pravno nasilje, vidi se iz aviona. Evo recimo, danas su doneli presudu koja kaže, ovaj izborni proces, ovo što smo pokrenuli, tu nije bitno načelo pravičnosti, i ne važi Evropska konvencija za ljudska prava. Napisali u presudu. I to će otići do suda za ljudska prava, gde će napiše u presudi da ne važi konvencija. Smijuri. Ne uzdam se ja u sud. Zato što nam je posljednja... Ovaj sud nije sud Evropske unije. Ovo je sud Saveta Evrope. Savet Evrope, tamo je Rusija. Savet Evrope su sve zemlje Evropskog kontinenta. Su u Savetu Evrope. Nije Evropska unija. Ne vodi tamo Merkelova glavna reka. Tamo su svi, znači, recimo Rusija ima više poslanika nego Nemačka u Savetu Evrope. Na tome je to drugačija institucija. Ima Branko Stamenković je poslanik u Savetu Evrope. A to je onda činom da preko nje koji pitamo se da ne misle šta je tako da ne bi i ono o čemu govorimo. Taj deo je nebitan. Imaju sudsku praksu i na kraju ne idemo na politiku. Sud ima toliko praksu i vodi računa za razliku od ovog našeg. Jednom presudi ovako, a sutra presudi onako, zašto je onda kako je politički pitanje. Pa evo ga, ovdje smo mi naše studente kapse na 30 dana. Ja mogu da te samo, ajde da se ne deli. Imaš mišljenje, neki imaju loše mišljenje o mene. Ajde da se ne bavimo ti, molim. A šta mislite o izjavi koji svaki pomesečan treba da potiše u susje? Znači svako treba da posliše izjavu da je odgovoran za ono kod uškošnje. Da nas čuju. Svi s tim imamo pošaljivo poruku, treba neko da prije. Ja sam odgovoran, jedan trener, što se stigle dosta podrške.
je da, znači, iz dijaspore, ono, da pomoda iz Novog Pazara. A ajte ljudi ovako, ako je dobro izaš, pred upravi se 0-2. To nam je prilika da pričamo o ovom. A onda ćemo se posle vratiti ovdje sa svim ostalim. Cilj nam je da ubedimo sve ljude da je ovo pravi zakon. Ajde se bavimo tim. Jer ako uspemo to da uradimo, napravili smo ogromnu stvar, a ne da ja govorim o tome, nego da svaki od vas govori o tome. Da sami ukapirate, ja ljudi, ovo je prava stvar. Da onda ovo guraš zato što ti znaš da je ovo prava stvar. Možda li zato što možete se da svakako da se zoriš izjave da je odgovaran? Pusti mi izjave, molim te, to su gluposti, jer ne mogu. Što gluposti? Pa pusti mi političke... A morate da budete odgovorni za ono što radite. Pusti mi političke priče. Glavni zahtjev je ovo. Sada ni za koga da se razumemo, ja. Ovo je glavni zahtjev. Ti hoćeš da budu izjave. To ne može. Ovo je zahtjev. Kad se to obori, kad se obori, pa onda vi uđete... Kad se ovo obori, onda imamo sledeći zahtjev. Da ne bude Sjašo Kurt, a bude Šumurt. Ajde da nas ne sprečava tvoja diskusija o drugom korastu. Ne, ja hoću da mi kažete objašnjenje. Ako vi budete, na primjer, posle njega obori se to sve i uđete... Pa čekaj, da vam garantujem... Ja nisam bilo garancije. Nema garancije, ona ne postoji, ovo je demokratija, ne postoji. Znači, počnu da lopoviše drugi, kako ja da imam garanciju? Imate izjavu? Izjava ne znači ništa. Jer izjav može, ja sam imao izjave 2016. Pa je te izjave kupio SNS, 5 odbornika, Đilas kupio ostalih 6. Prema tome, izjave ne vrede ničem. Ovo je izjave koje kaže da nije bilo sudom. Od toga nema ništa. Štab, ja narodu to čovjek hoće odnuzeli kako. Kakav krizni štab? Ajde mi da oborimo falsifikovane. Nakon toga ide sledeći korak, dajte se ne bavimo time. Koja čovjeka priča? Kad dva čoveka nađoše potkovice, a onda se posvađaše međusobno kakvog će konja da potkivaju. Znači, samo su potkovicu našli, a već su u priči kakav je konj, kakav će sama da mu stave, ajte ljudi da se ne bavimo tim. Ode nam diskusija na nešto čime ne treba se baviti. Treba da oborimo izbore da bi nakon toga tražili novi zahtev, ide zahtev po zahtev. Koji je prvi bio pa je uspeo? Koji prvi zahtev je uspeo? Nećemo policijski čas. Je uspeo? Jednostavan zahtev, jedan, podržali ga svi ovde koji su bili i oni koji su ostali kod kuće. Svi su podržali, je li tako? E, treba nam to da svi podrže. I oni koji su ovde i oni koji su kod kuće. Zato mora jednostavan zahtev. Svi znaju, nećemo falsifikovane izbore. Moraju pravi. Ja mislim da grešite to. Ajde onda da priđemo samo s njim u masu, da govorimo sa ljudima. I to je bila moja građanska. Ne to da neću policiju. Nećemo. Svaki od nas je individualno, svaki ima nešto svoje, ali kažem, svi nisu, ono što je bila inicijalna kapisla, je bio policijski čas. A ljudi imaju i hiljadu drugi razlog. Nećete da vam vređa inteligenciju, nećete da vas ponižava, nećete vakcine. Znači, svaki čovjek ima svoj razlog. Slažemo svi oko zahteva. Moramo da imamo rok kad taj zahtev mora da se ispuni. Znači moramo da odredimo datum, ne znam, 27.7. čekamo odluku. Onda svi pozivaju sve ovde da sačekamo mir tu odluku i ako ne donesu tu odluku do tog vremena, šta onda radimo? Aj malo drugačije. Ajde da nas pouči prošlo, recimo 96. godine. Doneli odluke. Narod bio na ulici 3 meseca, pa su onda povukli odluku. Ja ne znam koliko se sada traje. Korak nam je da odemo pred upravni sud, da ih tamo nateramo pritiskom da oborimo izbore. A onda ide drugi korak. Ljudi, kome pojedince se obraćamo? Ne. Ti sudije upravnog suda. Morate nam reći tačno ime i prezime kome to tražimo. Pođeš na moj Twitter nalog i nađeš imena i prezimena, zaglavlje, presudu. Jednostavno. Znači, ne tražimo ništa od Vučića. Ništa. Ništa od Vučića. S njim ne pregovaramo. Ne interesuje nas on, neću da ga pominjem, on mi nije tema. Imam moju skupštinu i imam falsifikovanje zapisnika, ne dam mu to, to je sve. Pusti Vučića, dovde mi došlo, svi o njemu pričaju. On je napravio brend od sebe. On je napravio brend od sebe. Ovo je naša skupština. Ja mislim da je bitno da postoje ljudi da se bave.
Evo, čuli smo malo i gospodina Radulovića koji je ovdje pričao, sad idemo dalje.